Dobro jutro, dobar dan, kako god, lepo je vreme, dobrodošli u novi vlog. Gledam kakva mi je frizura na kameri, nešto ne izgleda baš presjajno, ali nema veze. Idem da završim neke poslovne obaveze, dakle, novinarske naravno. Kad završim tu priču, onda idem da... Idem da sanjam sa Svetozarom, idemo u Novi Sad, da probamo novi voz. Za naše putovanje treba mi ova jedna veća torba, tehnika, kablovi, tehnika i tehnika, zato što ću morati izada u vozu da obrađujem neke stvari, koliko toliko. Pored toga trebaju mi naravno sredstva za dezinfekciju, labelo, maramice, planovi koje treba da ostvarim, pernica uvek, ovo su opet neka tehnika, i nova knjiga koju čitam, uspori vidjet ćeš čudo života. Ovo je moj današnji outfit, ovako izgleda. Tu imam još samo ovaj detalj ovde i ovaj prstenčić, i to je to. Da li sam ja u dobrom pravcu krenuo, dakle, ja koristim Google Maps bukvalno za sve, to mi pomaže dosta i kad idem na šminkanja i slično, ne, moram da idem ovamo. To mi dosta pomaže kad idem na šminkanja jer bukvalno sve lokacije tako nalazim. Trenutno sam kod skretanja kod hotela Mint. Evo da vidite kako izgleda zapravo ako idete od ozdo od autokomande, koje treba da idete. Evo ovaj znak, da je to može autokomandica. Kada izađete na Mostaru, da siđete dole, da prođete kroz onaj prolaz i da se uputite dalje ovamo ka kolovozu, kako drugačije da kažem. Da, eno, vidi se. Jako sam blizu, tako da ne brinem. Znači, kod ortopedskog zavoda, ako idete od ozdo, treba da skrenete, dakle, sad meni levo. To je ovamo. Evo je pozicija ovde. Znači, ovde vam je železnička. Ovde su vam odmah stajališta, 41 i 40, vidim. Da prolaze ovuda, to sam siguran. Dakle, ovdje pređete put i spustite se da dole, evo, neko trče tamo na voze. U smeru ka Dedinju, ortopedski zavod, i ovdje je železnička stanica. Da, znate da treba da siđete. Sad će mi dođe Svetozar. On je 4 stanice odavde, sad će da stigne. Ja sam stigao do železničke, pa sam produžao to što sam mnogo gladan. Idemo! Zakazit ćeš na voz! Idemo iz pravca Dedinja ka železničkoj stanici. Odlučili smo sve to za rijad, idemo peške. Zato što smo došli, verovali ili ne, prije vremena. 4 stanice, jel tako, je, ja mislim, od Dragiše Mišovića. I tu nam je i Svjeta. Ide u školu. I ljudi, idemo ka železničkoj. Idemo ka Evropi. Ka železničkoj stanici. Znači, stišli smo od Oslo. Železnička je ovde. To je Svjetica. Idemo ka dole. Tamo staje neki autobus. Znači, ovde imate 34 i 36 i 30. Znate da sam ja prethodno bio sa one tamo strane. Čekamo liftić. Ovde. Kako si gledao? Lift u Evropi. Nekom si imao 100.000 kila. Da ćemo moći, ti imaš jedno. Stajemo. Stajemo u lift. Niči. Silazimo dole. Mislim da ću se morati isključiti, mislim da ne može da se snima ovde. Ja sam kupio kartu online, ali ne, samo mi je bilo da čekiram, samo je bukvalno bilo da čekiram, i onda kad sam čekirao, rasporedili su nas u dva različita ova kao vagona, i ja sam pitao da li smemo da ostanemo u istom ovom, kako se zove, tom vagonu, međutim rekli su nam da ne, iz razloga što je voz konstantno pun. Sad smo nazvali u restorantu, da mi je rekao konduktor da sednemo, da vidite kako prilike ovo je.
Joj, dađe Beograd. Evropa, bavim moj, znači, znate koliko sam dopio? Kapućina, on je u kafići, ne? Ali, čip se. Sad to se ručka tača, mi ste? Najbolji. I dađe, možete da vidite što se dešava. Možete da vidite što se ja sam cijela! Znači, ovako izgleda pripremanje. Čekaj da vidite. Spustio sam ovdje flašicu u vodu i sad sam zelenilo. Izabrao sam ovu fasadu zbog ove boje. I sad će Svetozar da me usnimi. Ne možeš sad da sam ne znači, ne možeš sad. Ljudi, izbili smo malo pre na piću da bukvalno ulazimo u centar. Ju. I bili smo homeidajsi i zajednički zaključak je bio da su nas oba pića koštala kao jedno u Beogradu. Tako da, haos. Idemo sad u Toaster Bar. Dobio sam preporuku prošli put, idem tamo da vidim kakve su tamo burgeri. Zvali smo Marinu, koja večeras nije sa nama. Sjeli smo i čekamo svoje burgere. Ja sam zaraz samo blam što se ja snimam, naravno. Zatim kakav je on. Polako nam se završava ovaj dan. Ovaj dan u Novom Sadu. Idemo na... To se kaže opet autobus. Idemo na... Idemo na voz. Jaj! Šta ćeš? Neko bi život malo neko moći. Uspori malo! Ja vrištim da se ljudi okreću. Idemo, mislim da je to posljednji bus. Pojma ja ne. Bus. Mislim da je to posljednji voz. Uspori malo. Koji ide i putuje 36 minuta. Bukvalno, ja dođem pre od Prokopa do Novog Sada nego od mjesta gdje živim do mjesta gdje on živi. U ovom trenutku voz postiže brzinu od 200 km na sat, a ja postižem najjaču brzinu u obrađivanju videa. Vratili smo se. Svetozara je blam. Sada ćemo, idemo tamo pa da spopimo one stepenice. Znači isto kuda smo i došli. Evo ovdje. Stvarno je nevjerovatno. Da, 36 minuta putuje, ali iskreno to toliko brzo prođe, nevjerovatno je. I kad smo pošli, kad smo odlazili, valjda kako sednemo, da smo malo zapričamo, ovo već krene i gotovo, verujte mi, ne osjetite uopšte. Super će biti da iskoristite ovaj promo period, jer je povratna 570, odnosno u jednom sferu vam je 285, ako sam dobro izračunao, i promo period traje do 1. maja, ili do 1. maja? Do 1. maja, znači još ceo april. I to vam je što vam je, posle toga će biti 1600 povratno. Tako da, eto. E sad pozdravim sa Svetozarom. I ja idem. Evo mi imam za dve. Svojim putem, ja idem tamo. Aj, čas. Pa dobro večer! Ne, nisam spremna! Ljudi moji, došli smo do kraja današnjeg dana. Sara je oko mene, malo ne ste vidjeli, ovdje se leži, zalegla. Donala mi je neke špagete od ostataka iz frižidera što imala. Spremila neke pomije, pa gledam. Kao, ostalo mi nešto više, hoćeš ti da pojedeš, a sad znam zašto je ostalo. E, tako da, ja sam htjela da vam kažem da vam se zahvalim što ste gledali ovaj video. Sad jedem ove špagetice Sara što mi je spremila. Špagete od ostataka, recept. Hoću da vam kažem da sam danas, da nam je danas bilo divno, da vam želim da iskoristite lepo vrijeme i da iskoristite ovaj promotivni period. Da idete u Novi Sad, da se zavitlavate, da probate možda neke nove kafiće, da nešto jedete u Novom Sadu, ukoliko to ne idete često, a ne volite da putujete dugo. Pored toga ću da vam pokažem još jednu knjigu koju sam umeđu vremenu kupio. U pitanju je Mark Manson, ma sve je
vidite šta piše. Znate da sam ja pročitao njegovu zabole me, tako da vidimo šta će da piše ovdje. Ja vas pozdravljam, ljubim i volim i hvala puno što gledate. Odnosno, ljubim vas, volim vaš Nesti Star.